Ne možeš kontrolisati misli, ne možeš kontrolisati osjećanja. Možeš birati koje ćeš misli, kojima ćeš se mislima baviti. I tu se sjećamo našeg oca Tadeja, da je ona njegova knjiga i krilatica, kakve su ti misli, takav ti je život, je zaživjela jako i slava Bogu. Ali grešimo ako mislimo da je on to rekao. Pričao sam sa ljudima koji su bili i njegova duhovna čada i koji su ga poznavali. Znaš što oni kažu? Nije rekao kakve su ti misli, takav ti je život. Nego kakvim se mislima bavimo, takav nam je život. Ta reč bavimo, glagol baviti, znači sa kojim mislima mi radimo, takav nam je život. I tu se vraćamo na priču o pomislima. Svakakve pomisli će ti prolaziti kroz glavu. I starac Pajsi, evo, očigledno je ovaj razgovor nekako me vraća stalno na njega kada su, mislim, Vladeta Jerotić i još jedan profesor iz Bugarske bili kod njega na Svetoj Gori. I pričali sa njim i taj profesor pitao preko prevodioca oca Pajsija i kaže, pa oče, šta da radimo sa tim mislima, sa tim mučene misli, šta da radim s njima, kako da ih kontrolišem? A kaže, u tom trenutku baš iznad Svete Gore proletao avion. I otac Pajsija kaže, jel čuješ ovaj avion, jel ga vidiš, jel ga čuješ? Kaže, oj, čujem ga. I prošlo par trenutaka, kaže, jel ga čuješ sada? Kaže, ne čujem ga. E, tako sam mislim. Dakle, najbolji neki savjet, i psihološki, a možda čak i duhovni, bi bio ne da se borimo protiv tih misli. Zato što borba mi samo pojačavamo. To je Jerotić pričao, što više pritiska, što više odskače. Što se više boriš protiv nečega, ti mu daješ energiju. To nećemo, ali tako? Jer ti time bacaš fokus na te misli i ne da ti Bog da uđeš u raspravu sa pomislima. Ti si time ušao u raspravu sa nečistim silama. Ne možeš ti ili ja sa svojim 40-godišnjim životnim iskustvom da pobedim staru zmiju koja je stara više nego svijet ovaj čoveče. Koliko on ima iskustva u tome da vara ljudske duše. Znači, neću da se borim i neću da pokušam, kako je starac Porfirije Kapsokalivit govorio, ne trudi se da izbaciš tamu iz sebe, pusti Hrista u svoj život. Neću ja da, ako je ova moja soba zamračena, ja sam spustio roletne, pa kakva je logika, Miljane, da uzmem kofu i da pokušavam mrak da izbacim napolje? Pa hajde da podignem roletan, da sklonim zavese, da pustim Hrista u svjetlost da uđe. U prevodu, fokusiraj se na Hrista. Čitaj svetotačku literaturu, čitaj nešto bogougodno, nešto korisno, dušekorisno. Fokusiraj se na ono što radiš, a ne na ono što misliš. Jer na kraju samo dela ljubavi ostaju. Ne ono što si ti imao u glavi i mislio, nego ono što si šta uradio. Koliko smo ti i ja imali misli prije ovog podcasta, sigurno i ti i ja, pa kako će biti, pa da li ću moći, pa na kraju, prvo niko to od naše publike neće znati, to je naše, ali tako, na kraju šta će oni vidjeti? Gotovu emisiju. Znači, bilo je bitnije ono što smo ti i ja izabrali da uradimo od onoga što nam je sve prolazilo kroz glavu svih ovih dana. Dakle, najbolji možda savjet jeste kada nas te misli napadnu, kada te napadnu te misli, a ti na molitvu. To je monah Arsenije govorio i mislim da mu inspiracija bio upravo otac Pajsije koji je govorio, kaže, svaki ovaj čvorić na brojanici, svaka izgovorena Isusova molitva, to ti je kao metak koji si ispalio u srce đavola. On to ne podnosi. I onda otac Arsenije se dovezuje, kaže, postoji naš telesni, tako biološki imunitet. Ako ti je taj imunitet dobar, jel tako, ti ćeš pregurati kivicu na nogama. Možda čak i upala pluća te neće toliko dugo oboriti. A ti taj fizički imunitet, kako ti to poboljšavaš? Dobrim snom, redovnom pravilnom ishranom, treniranjem, šetanjem, jel tako, dobrim društvenim interakcijama i slično, jel tako. Vođenjem računa o sebi. Ako ne vodiš računa o sebi na taj način, tvoj imunitet, jel tako, opade, onda vidimo šta se dešavalo i kada je bila ona nesrećna korona. E, ne postoji samo biološki imunitet, postoji duhovni imunitet, je li tako? I što je moj duhovni imunitet jači, to te misli će biti slabije i manje prisilne. Kako se duhovni imunitet gradi? Molitva, ispovest, pokajanje, post. To nam je jako važno da znamo. I svaki put, to je, mislim, i apostol Pavle rekao, ne mogu tačno da ga citiram, ali stavi štit vere i šlem nade, jel tako? I sa tim štitom vere i šlemom nade i mačem istine, idi i bori se.